U Briselu je danas oko 17 časova završen sastanak predsjednika Srbije Aleksandra Vučića sa šefom evropske diplomatije Josepom Boreljom i specijalnim izaslanikom Evropske unije Miroslavom Lajčakom. Oko 18 časova počeo je sastanak evropskih predstavnika sa predsjednikom Vučićem i premijerom privremenih prištinskih institucija lažne države Aljbinom Kurtijem, koji je završen pre 35 minuta. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je oči sastanka da će u Briselu u okviru dijaloga Beograd-Priština uraditi ono što je najbolje za Srbiju. Mi možda večeras očekujemo obraćanje predsjednika Vučića. Do tada čuli ste od koleginice Nataše. On je samo kratko na Instagramu napisao težak sastanak, očekivano nema predaje. Večeras govorimo šta predviđa evropski plan, da li se u planu spominje mogućnost članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama, kakvi su rokovi za dogovor i kako je zajednica srpskih opština predviđena briselskim sporazumom, a kako francusko-nemačkim predlogom. Na ova pitanja odgovaraju stručnjaci i analitičari. Sa mnom u studiju je moj uvaženi kolega Aleksandar Gajović, novinar i književnik, i Milovan Božinović, bivši diplomata i ambasador Srbije u Nemačkoj i Austriji. Gospodo, dobroveče. Dobroveče vašim gledalcima i vama kao domaćinu u studiju. Hvala vam najlepše. Hvala što ste odvojili vreme da dođete u naš studio. Evo, gospodine Gajoviću, jedan izuzetno teški sati iza nas. Kad kažem iza nas, mislim na zaista svakog savesnog građanina Srbije. Završili su se sastanci. Predsjednik Aleksandar Vučić, čuli ste, kratko se obratio samo na društvenim mrežama, na svom profilu. Ja bih volela da počnemo od negde raščlanjavanja tog samog, kako sada već možemo i da kažemo, zvanično nemačko-francuskog predloga. On je prvi put spomenut u septembru 2022. godine, pre nekih 6-7 meseci, nije u potpunosti objavljen. Da li se u ovom trenutku negde pregovara o konačnom sporazumu Srbije i Kosova i Metohije ili o nečemu što bi mogao biti neka vrsta predsporazuma? Koliko uopšte ovakvi pregovori mogu da traju? Pre pola sata upravo sam tebi postavio to pitanje. Može li doći do sporazuma? A kada sam video vest da je Velika Britanija sa Evropskom unijom napravila sporazum o Irskoj, sa kojima je Velika Britanija, rekao bih, istorijski u kontri stalno, onda je apsolutno, čini mi se, sve ipak moguće. Jedno je, mi posle ovoga teškog dana, pre svega teškog dana za pregovarača, predsednika Aleksandra Vučića u Briselu, gde je on i rekao da je to bilo jedan težak razgovor, težak dan i da će se boriti i dalje, možemo samo da zaključimo sledeće. Nadam se da je isto toliko teško i drugoj strani, a to je Kurtiju. Treća stvar, tačno je da mi u ovom trenutku ne znamo mnogo toga, ali ipak jedno je izvesno i mislim da ćemo se tu složiti. Nijedna strana na kraju balade, odnosno tog razgovora i sporazuma, neće biti zadovoljna. Ali to je diplomatija, to je politika, to je sedenje za stolom i pregovorima. Nigde nećete videti da su obe strane zadovoljne. Znači, u pitanju je jedna vrsta kompromisa i sa jedne i sa druge strane. Kako će onda izgledati, to ćemo tek videti. Ali je sasvim izvesno da dugogodišnji problem Srbije, a to je Kosovo, koje nije, kako to neki tvrde, već 22 godine posle formiranja, posle NATO agresije i formiranja Kosova. Odmah da se razumemo, ko malo bolje istoriju poznaje, shvata da je taj problem izbio gotovo odmah posle Drugog svjetskog rata. Stalno taj problem je tu negde oko Kosova, još u onoj socijalističkoj federativnoj republici Jugoslavije, a eskalirao je tek sada. I ono što je sigurno, to je da oni koji su mogli možda stvari da poprave, nisu popravljali i sada je taj vrući kesten, rekao bih, u naručju Aleksandra Vučića, koji pokušava da spasi što se spasti može. Ja uopšte ne sumnjam i tu se sa gospodinom, odnosno predsjednikom Vučićem, ne slaže, gde on u jednom današnjem izjavi kaže da
veći deo javnosti možda nije na njegovoj strani kada pregovara u Briselu. Ja se sa tim ne slažem. Ja, odnosno, nema poverenja u njega kao vlast koja pregovara sa tom kosovskom stranom. Ja se sa tim ne slažem. Ja puno poverenja imam u Aleksandra Vučića i verujem da delim veći deo mišljenje većeg dela javnosti. Pa eto, gospodine Gajeviću, možete i gledaocima pojasniti na čemu je utemeljeno vaše poverenje u pregovarača poput predsjednika Srbije, da. S obzirom na to moje, evo mogu da iznesem mišljenje, utemeljeno s obzirom da je čovek punih 9 godina, sad već 10 godina, jedini pregovarač koji je na svakom sastanku bio tamo. Adut najveći koji postoji u ovome trenutku na stolu. I to je ono što Kurti je najviše žulja, a to je Briselski sporazum iz 2011. godine koji je potpisao Ivica Dačić. Pa je 2 godine kasnije insistirao na realizaciji i implementaciji tog sporazuma koji je centralna stvar tog sporazuma je formiranje srpskih zajednica. To je adut sa kojim mi možemo da pregovaramo. Znači, da vidimo zašto se nije taj sporazum nikada ostvario, zašto se taj sporazum nikada nije primenio, zato što kosovska strana to nije htela. Nije htela da ono što je potpisala, ja ne razumem da nekog sa pištoljem na glavi prisili da potpiše nešto. Ali oni su to dobrovoljno potpisali 2011. 2013. ih je predsjednik Vučić opomenuo da to moraju da se formiraju, međutim oni su se oglušili to sve do danas, dok nije, da tako kažemo, seo u tu premijersku stolicu Albin Kurti, i koji je najtvrđi, u stvari, pregovarač koji je mogao da nam se desi. Ja kažem najtvrđi, jer imam utisak da dobar deo opozicije koji postoji na Kosovu se ne slaže s ovom politikom Albina Kurtija. O tome ćemo mislim tek govoriti. I lično mislim da bi se sa njima lakše ušlo u određene pregovore. Gospodine Božinoviću, gospodin Gajević je, između ostalog, sada rekao na kraju pregovora budite sigurni u jedno da ni jedna strana neće biti zadovoljna. Predsjednik Aleksandar Vučić u Skupštini, na sednici Skupštine vlade Srbije početkom februara je otvoreno rekao da francusko-nemački predlog nije ni malo lak, da je izuzetno jedna gorka pilula za Srbiju i da, između ostalog, najlošija tačka tog sporazuma jeste da se Srbija ne protivi članstvu Kosova u međunarodnim organizacijama. Da li to, između ostalog, podrazumeva i Ujedinjene nacije? I šta bi to značilo? Dakle, to je dovoljno uopšteno rečeno da podrazumeva sve međunarodne organizacije. Nijedna iz te rečenice, u toj rečenici nije isključena. S tim što bih, samo jednu stvar da kažem, gospodin Gajević odlično rekao da ovaj problem nije nastao ni juče ni prekjuče, nego mnogo ranije, mnogo decenije ranije, ne posle drugog, nego posle Prvog svjetskog rata. Još posle Prvog svjetskog rata je tadašnja jugoslovenska vlada imala velikih problema da smiri Albance koji su naravno hteli da... Ja sam mislila da je posle 68. posle Briona i dozvole da se upotrebljava Kačački, zastava. Sigurno ste nalazili iz školskih dana takozvana Kačačka kontrarevolucija se zvala. Dakle, to je tako. Taj problem postoji. Stalno i mi s njim živimo. I mnoge vlade jugoslovenske pa srpske pokušavale su da ga reše, ali on je jedan tvrd orah i zaista, evo, možda smo sad na vratima koje će nas voditi kao nekakvom rešenju. Vi ste pitali šta veše? Ja sam pitala ta sporna tačka da Srbija prihvata članstvo Kosova i Metohije u međunarodnim organizacijama. To je zaista sporna tačka. Međutim, ja mislim da se kod nas donekle preteruje i suviše dramatizuje to pitanje. Upravo u nemačkom slučaju, čiji smo model preuzeli, mi nalazimo obrazloženje koje bi nama, s obzirom da smo pod ovakvim pritiscima, ne juče, nego već deceniju i više, dalo jedan ventil
da i sami slično postupimo. I sad će mi trebati 2 minuta da to objasnim. Znači, u nemačkom, izvornom nemačkom modelu od pre 60 godina je stajalo ovako da zapadna Nemačka, koja je pretendovala da je u stvari ona jedina prava Nemačka i cela Nemačka, a istočna je samo privremeno oduzeta teritorija, nastavlja, ona će u buduće priznati administraciju koja vlada, koja upravlja istočnim delom Nemačke. Ali ne i istočnu Nemačku kao državu posebnu, koja više nema veze sa zapadnom Nemačkom. To su sad sve pravne abstrakcije i pravne finese i možda i pravno žongliranje. Međutim, u tome ima jedan duboki smisao. I nešto što bismo mi možda mogli da uradimo, s obzirom da se stvara utisak da će načelno, dakle kao baza za pregovore, ovaj Scholz-Macronov plan biti prihvaćen. Dakle, srpska država bi mogla da kaže ok, tamo ima sad neka administracija koja je autonomna, mi ovako ne možemo na njih da utičemo, možete ići u Ujedinjene nacije ili u UNESCO i tako dalje, ali to ne znači da smo se mi odrekli svog dela teritorije i da nećemo raditi na tome da ga vratimo u maticu državu. Ja ću podsjetiti još na jednu stvar. Nemačka se ujedinila 90. godine. Već 89. je bilo jasno da će do toga doći. Samo godinu dana ranije, tadašnji nemački kancelar Helmut Kohl je držao svoj glavni godišnji izveštaj u parlamentu, u Bundestagu, o stanju nacije, kako bismo mi to rekli. I rekao je da je nemačka privreda takva i takva i tako, to je najveći deo posvećen u ostalom tome. A onda je rekao da jer se u tom momentu pomirio sa Gorbačovom, koga je inače pre toga žestoko kritikovao i vređao u stvari, video da se Gorbačov može razgovarati i onda je rekao, mi sad imamo takve odnose u Evropi i u Sovjetskom savezu jednog lidera s kojim se može razgovarati, tako da ja sam dovoljno smeo, imam razloga da budem smeo i da nagovestim da će naredne decenije možda doneti ujedinjenje Nemačke. Bez te naredne decenije nije potrebno prošlo godinu dana, to se već dogodilo. Znači, mi treba da napravimo takvu političku platformu i takvu pravnu platformu, o tome se govori i ima način kako to se uradi, koja će nam dati odrešene ruke da za slučaj da istorijske okolnosti krenu neke druge pravce nego što je danas, jel da, na kraju ponešto od toga zavisi od završetka ovog sukoba u Ukrajini, imamo puno pravo da radimo na integraciji tog dela naše ponavljane teritorije i ona će tako i u našem ustavu i u tim dokumentima da postoji. Znači, mi u ovom momentu, budući da hoćemo Evropsku uniju, a oni postavljaju svoje kategorične uslove, da su tu Amerikanci, da smo okruženi NATO zemljama i zemljama Evropske unije, možda u nekoj bližoj budućnosti, mi moramo, po mom mišljenju, prihvatiti takvu jednu varijantu koja nam drži vrata očkrinutima ka reintegraciji tog dela naše teritorije i to je već, kako da kažem, jedan i politički dobitak s kojim bismo mi, s obzirom na okolnosti, mogli, a možda i morali biti zadovoljni. Gospodine Gajoviću, između ostalog, dotakli ste se Aljbina Kurtija, režima njegovog i reakcije kosovske opozicije. On je između ostalog 13. februara na Skupštini Kosova, kad je između ostalog rekao da će prihvatiti francusko-nemački sporazum zbog pritisaka, zato što bi u suprotnom, citiram, ušao u sukobe sa saveznicima. Samo mesec dana pre toga setite se izjave specijalnog izaslanika za Zapadni Balkan SAD-a Gabriela Escobara da ukoliko Kurti nije sposoban da sarađuje, da će Sjedinjene Američke Države naći drugog partnera. Dok je između ostalog evropski predstavnik Miroslav Lajčak rekao da pre jedno mesec i po dana nije bio baš zadovoljan kako su prošli pregovori u Prištini. Šta se promenilo? Kada ste rekli ste najtvrđi pregovarač do sad, ali da li je američki i konačno evropski pritisak na Aljbina Kurtija uspeo da napravi neke promene? Malo pre ste me vrlo fino pitali koji su naši aduti. A ja nastavljam
sa potpitanjem, a šta nam nisu aduti? Nije nam adut ovo što ste upravo vi malo pre rekli, citirali Kurtija. Moram da sarađujem sa saveznicima. Obratite pažnju. On, znači, Nemačku i Francusku, Ameriku i već ko zna koga, smatra saveznicima. Mi nemamo u ovom trenutku saveznika. Mi imamo nešto drugo, što je takođe jedan od aduta naših velikih, a to je preko 100 zemalja koji ne priznaju državu Kosovo, od kojih je 5, da ne zaboravimo, su iz Evropske unije. A to će biti ključna stvar kada se bude odlučivalo o eventualnom prijemu Kosova u Ujedinjene nacije. Oni će imati 105 glasova i više protiv sebe. I to je ono što je dobro. Gospodine Gajević, prisetite se da kad je donet prvi put sporazum, kad je prvi put donet nemačko-francuski sporazum, da je donet pod izgovorom da i 5 zemalja članica Evropske unije, takozvanih nepriznavača, priznaje i podržava sporazum. Moraju nešto da priznaju. Oni su ipak Evropska unija i to već dugo. Ja iskreno rečeno ne verujem u taj sporazum da je blagonaklon prema Srbiji i ne verujem da je povoljan po Srbiji, što samo pokazuje upravo reči predsednika Vučića da je današnji dan bio izuzetno težak u pregovorima. Drugo, ako gledamo ove snimke iz Brisela, arhivske ili ove druge, ima jedna stvar koja mi nije promakla. Ja nisam filozof i nisam psiholog, ali gledam dobro. Borelj i Lajčak, kad se pozdravljaju sa Kurtijom, to je sa osmehom. Očekujem da će narednog trenutka da se potapšu po ramenu i da se izljube onako bratski. A kada je naš predsednik došao isto tako da se pozdravi sa jednim drugom, nije bilo osmeha. Znači, oni su malo ili mnogo, svejedno, ali su naklonjeniji njima nego nama. I to je ono što sam ja između ostalog zapazio. Da nam nisu naklonjeni. Ja u taj sporazum nemam preterano velikog poverenja kakav god on bio, jer otprilike možemo pretpostaviti šta sadrži taj sporazum. To je sporazum po meni, ono što sam imao prilike da saznam, na ivici ucene. Ili uzmi ili ostavi. Otprilike tako. A to se upravo odnosi na sve one pritiske koje smo imali prethodnih godinu, dve od strane državnika i država Evropske unije, koji nas i sada, još uvek sada samo primoravaju da i formalno ono što oni žele sprovedu u delo, a to je nezavisno Kosovo i sankcije Rusiji. To su dve stvari na kojima oni insistiraju. Ja verujem da je to i sada u sporazumu francusko-nemačkom sporazumu, samo možda u nekom malo drugom obliku, nijansirano, možda malo blaže, malo drugačije to istaknuto i tome slično. Nisam veliki optimista kad je taj sporazum u pitanju, ali je veliko pitanje šta nam vredi raditi. Da li da nešto prihvatimo, što ja verujem da ima tu možda i dobrih stvari koje naravno treba prihvatiti, ali sve ono što nije u nacionalnom interesu Republike Srbije, to apsolutno ne treba prihvatiti. Gotovo bih smeo da kažem da će tako uraditi i predsednik Vučić na jedan. Neće prihvatiti ono što je na štetu Srbije, u to sam ubeđen i veliko poverenje imam u njega da on tamo vodi upravo jednu patriotsku bitku za Republiku Srbije. Gospodine Božinoviću, kada govorimo o Aljbinu Kurtiju kao pregovaraču i sad imamo samo informaciju da je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petrović između ostalog rekao da se lome koplja oko zajednice srpskih opština i da Kurti na sve moguće načine pokušava da izbegne to.
Činjenica je da je Albin Kurti svoju političku karijeru izgradio na odbacivanju i obećanju narodu Kosova i Metohije, Albancima, da neće prihvatiti zajednicu srpskih opština. Ja sam između ostalog danas izdvojila i reakcije opozicije na Kosovu i Metohiji. Lider socijaldemokratske partije Dardan Molića pozvao je na protest protiv Kurtijevog režima zbog zajednice srpskih opština, jer kako smatra, razgovori koji se danas vode u Briselu nemaju za cilj priznanje Kosova, već je u centru formiranje zajednice srpskih opština. Dodao je da niko nema ni pravo ni mandat na Kosovu da formira zajednicu srpskih opština. Ako se to desi, potrebno je podhitno menjati vlast na Kosovu, potrebni su izbori ili referendum. To je jedan klasičan ekstremistički stav, da tako kažem. Ali to nije jedini. To nije jedini, da. Pročitat ću vam posle još. Kurti je zapravo došao politički iz tog miljeja i čitavu svoju političku karijeru na Kosovu gradi time što će reći ja ću da maksimalno tražim, ja neću ništa da popustim i tako dalje. Mi smo tu sad pred više dilema, ajde da izdvojimo dve. Jedna skoro da nije dilema. Dakle, radijus autonomnog delovanja Albina Kurtija oko ovakvih pitanja je sužen. On može sebi da dopusti verbalne egzibicije i tako dalje, ali u suštini lepo je rekao ovaj Escobar, jel da, pre par meseci, ako on tu bude nešto zatezao, kao što se jednom s njime već dogodilo pre par godina, on će prosto da ode. Dakle, kosovska vlast je u suštini onaj autoritet koji je sa zapadnih sponzora prenet na njih, ne više od toga. I u svakom momentu možda bude i mnogo manje. Druga je dilema i ona je zapravo ključna. Šta mi hoćemo čitavim ovim aktivnostima? Naravno da je prvi imperativ svakog političara i svake politike zaštita državnih interesa i državnog integriteta i svih tih klasičnih atributa jedne države suverene na svojoj teritoriji. Međutim, mi imamo na Kosovu situaciju koja nas navodi da se zamislimo. Imamo Srbe koji su sve više, jer ekstremizam na Kosovu raste. Eto, ste videli to je evidentno, da. Kroz ove incidente i tako dalje. 20 meseci. Da. Šta ćemo mi da tim ljudima ponudimo kao država i koja je to pomoć na koju oni imaju pravo. Mi moramo, znači, pokušati da s jedne strane državu Srbiju ne dezavuišemo, da je ne uklonimo sa Kosova, a rekoh to kroz ovakvu relativno fleksibilnu formu i kroz par pravničkih fraza, ali one nisu besmislene i nisu bez svoga efekta, istaknemo i dalje važenje našeg prava na taj deo naše teritorije, ali isto tako moramo pomoći ovim Srbima na Kosovu da pokušaju da se da uspostave bolje odnose sa svojim albanskim okruženjem, jer bez toga oni neće prosto živeti u kako da kažemo, nekoj sigurnosti i sa osjećajem da je vredi da ostanu tamo i svoju decu da ostave. To je sad jedna formula koja deluje kontradiktorno, jer mi smo navikli na to i da su oni i onda i država Srbija s Albancima u stalnom nekom klinču. I on često biva sve gori i tako dalje. Međutim, čak i da se osnuje zajedna srpskih opština, što kao što vidimo ide jako teško, ali će morati da se osnuje, ona ne može funkcionisati bez određenog nivoa solidnih odnosa rukovodstva te zajednice, kako god se ono buduće zvalo, sa vlastima u Prištini i sa Srbijom, odnosno Beogradom, u pozadini. Da li mislite da je to moguće sa režimom Albina Kurtija? Nakon to svega. Je sad pitanje od, što kažem, milion dolara. Ja ne verujem da je moguće, ali nije on nikakva kultna ličnost i niko u međunarodnim odnosima
naročito kad velike sile razmišljaju o tim problemima, neće njega čuvati zato što je on neka naročita dragocenost. On će da ode onog momenta kad više ne bude služio svojoj svrsi, a doveden je da bi služio nekoj svrsi. Prema tome, ja bih predložio, ja bih se založio za takav stav srpske vlade da se pokuša snižavanje tenzija sa Albancima tamo, to onda podrazumeva i sa prištinskim vlastima, pa ako je put ka tome da se prizna jedan modifikovani Scholz-Macronov plan, onda to za mene ne bi bila neko strašilo od koga treba samo se distancirati. To imalo bi nekog svog smisla i ako mi dobro razumemo stavove predsjednika Vučića posljednjih nedelja, čak rekao bih, mislim da se stvara jedna atmosfera da se tako i postupi i ja bih se lično protivio onim kratkovidim političkim oponentima aktuelne vlasti koji su odmah spremni da iz toga naprave neki politički kapital. Dakle, nije to nikakva smrtna presuda Srbiji, taj plan, nije to nikakvo odricanje od dela teritorije, to je pokušaj da se ukupna situacija tamo relaksira i da se onda na bazi toga počinju graditi drugačiji odnosi. Jer samo drugačiji odnosi, i to ne sa ne znam kim, nego sa prištinskim vlastima, drugačijim nego što su ovo, od ovih ne očekujem ništa, može onda Srbima tamo da donese neku sigurnost i neki dobitak. Evo, to je neki moj stav. Znači, ja, da sad zaključim, ja lično bih podržao predsjednika Vučića da prihvati taj plan uz uslov, svih uslova, da se zajednica srpskih opština osnuje. Jer da se sporazumemo, zajednica srpskih opština je nasilno povezivana sa ovim planom. Ona je dug prištinskih vlasti iz Briselskog sporazuma, neispunjeni dugo. To je već, to su dve različite stvari. Oni nisu napravili tu opštinu, a bili su zajednicu, nisu dužni, nisu postupili tako. A oni sad hoće da to urade, ali da ih neko tamo prizna. To su zapravo detinjarije i mislim da ovi pregovorači valjda to vide. Gospodine Gajoviću, sada kada govorimo o režimu Aljbina Kurtija i ukoliko bi došlo do potpisivanja sporazuma, ukoliko bi on prihvatio te sporne tačke, obzirom da vidimo i kakva je reakcija njegove opozicije, da je prosto činjenica i opozicija sama kaže da je on pod sloganom nikada zajednica srpskih opština izgradio svoju političku karijeru, da je, ako se setite, kultne izjave da sve što se desilo pre 14. februara, onog dana kada je on došao na vlast 2018. godine, da pre toga više ništa ne važi, aludirajući na potpis Hašima Tačija na Briselskom sporazumu. Da li je uopšte moguće da će baš onda srpski narod uživati bilo koju vrstu ili meru bezbednosti pod takvim režimom? A bili smo svedoci šta se dešavalo u proteklih 20 meseci. Pod ovakvim režimom ne. To je sasvim jasno. Međutim, pošto smo čuli predlog iz ugla diplomatije, ja imam jedan, rekao bih, jedan retorički predlog isto. Zbog čega Srbija u spoljnoj politici ne bi igrala na kartu upravo te opozicije o kojoj govorimo? Tačno je, oni se protive formiranju srpskih opština. To je u redu. Ali, izvinite, samo da citiram, pa baš me zanima šta mislite o ovome. Član Demokratske partije Kosova Bernard Nikaj smatra da ukoliko Aljbin Kurti potpiše francusko-nemački plan i ukoliko se dijalog nastavi, on ocenjuje da suštinski Kosovo povlači zahtev za međunarodno priznanje. Vidite, tamo opozicija nije mala. Mi to možda ovde... ja to ovako malo proučavam i dosta toga znam. On ima tamo jaku opoziciju. Neću da kažem istu kao što predsjednik ima ovde. Čak mislim, mnogo, jer oni su ekstremniji mnogo u tim nekim stvarima. Možda treba igrati na tu kartu, podriti
režim Albina Kurtija upravo preko te opozicije. Pa kogod dođe naredni na vlast, krenuti, da neću da kažem, iznova pregovore, dogovore, to je onda možda druga stvar. Mada iskustvo govori, bar meni, uvek nekog samo kaže, jao, samo da mu vidim leđa. Nek bude ko bio, a onaj sljedeći koji dođe još gori od njega. To je neka, da tako kažemo, ovaj životna stvar da možemo da imamo i gore pregovarače nego što je Kurti, mada je to teško zamislivo. Ali mi se čini da bismo mogli da igramo na tu kartu podrivanja njegovog režima putem opozicije koja je tamo, kao što rekoh, vrlo jaka i ima je u velikom broju. S druge strane, on, mislim na Kurtija, upravo zbog te opozicije nije toliko više na svom mestu stabilan i nije toliko čvrst u toj svojoj poziciji s obzirom na činjenicu da upravo ima probleme i na samom terenu. Ima problema. Jako puno ima problema. I treba ići na te probleme. Treba ga uznemiravati. A ono što bi prvo savjetovao i želeo pre svega Srbima na severu Kosova, ovo o čemu ste vi me pitali kakva bi bila sudbina i tako dalje, ja mislim da bi oni trebalo lagano, ali sigurno, da se vrate u institucije koje su napustili. Čujte, to je vrlo velika stvar. Treća stvar o kojim ovdje večeras nas troje nismo pričali, a to je položaj Srpske pravoslavne crkve na Kosovu. Vrlo važno pitanje. Sporazum definiše položaj crkve. Vrlo važno pitanje da se više nikada ne desi da jedno tako veliko svešteno lice kao što je Porfilije, da mu se ne dozvoli prelazak granice. Pazite, to je, ja mislim da je nezapamćeni gaf u svetskim razmerama. Znači, mi moramo isto također tu duhovnost za koju smo toliko vezani na teritoriju Kosova također u tom sporazumu ili bilo čemu, jer odmah da se razumemo, večeras se ništa neće potpisati. Večeras će se samo dogovarati, pregovarati, slagati, ne slagati i sa tim će to. Ali bi bilo jako važno i mislim da bi to bio veliki uspeh ako bi večerašnji kraj te, da tako kažemo, briselske agonije, ajde da ih tako nazovem pod znacima navoda, iznedrio mogućnost daljih pregovora dveju strana, pa dokle se ide, neka se ide. Jer ne zaboravite, jednu stvar je sasvim izvesna. Ne možemo, iluzorno je pričati o mogućnosti da sve bude kao što je nekad bilo sa Kosovom. To nema šanse. Znači, treba prilagoditi se novim, pre svega novim svetskom poretku i novom, da tako kažemo, želja snažnih država kao što su članice Evropske unije, ali pritom ne da se klekne, već da se časno dobije ono što je njegovo. Dobro, kada govorite da bi trebalo podrediti se novom svjetskom poretku, gospodine Božinoviću, koliko je u ovom trenutku jasan stav Evropske unije, između ostalog i SAD-a, da bi trebalo primeniti sve prethodne dogovorene sporazume, između ostalog čiji je garant Evropska unija, briselski sporazum, da se ne može sada birati između prethodnih i sadašnjih sporazuma. Da, znate šta, ne trebaju zanemariti međunarodne obaveze i potpisivanje tadašnje tačke za sve ovu briselski sporazum. To je do te mere jedan elementarni uslov da ja zaista ne vidim jači način da obesmislite sve ovo što mi sad gledamo, ako sad počne na jednom da se primenjuje samo ono što meni odgovara. Nijedan ugovor nije samo jednostrana obaveza onog drugog, a ti možeš kako hoćeš. Sve je to jasno, ja bih rekao. Sve se to zna. To što se oklevalo, što je dugo godina, nekoliko godina, jer pazite, ovaj briselski sporazum postoji od 2013. godine, da. Što je ovoliko dugo Evropska unija, pa i Amerika, bila pasivna
u smislu zahteva Prištini da izvrši čak prvu, to je tamo prva tačka u tom sporazumu. To je zato što, to je bio indirektni pritisak na Srbiju u očekivanju da se sačini Scholz-Macronov plan i da se onda Srbiji kaže, evo vidi, imat ćete ovu zajednicu opština, ali i ovaj plan mora da se prihvati. Koliko je to fair i da li je to sve, kakav je to odnos prema sebi, ostavio bih sad po strani. Nije ni lako, ni jednostavno, ni prijatno. Međutim, ja mislim, koliko god, evo lično iz nekih mojih procena, iz uvida, ako hoćete, na licu mesta, da je bilo moguće u jednoj Nemačkoj živeti sa tim sporazumom o dve Nemačke, pa mi imamo razloga da ga uzmemo u obzir, toliko bih bio protiv, i vidim da je to valjda prosto tako, da se pravi bilo kakav kompromis oko zajednice srpskih opština. Tu nema diskusije, to je ugovorna obaveza, to mora da se izvrši. I to tamo svi znaju. Možda su se jedno vreme pravili ludi, pa su puštali da prođe vreme, sad bih rekao da više nije takav slučaj. I jer, ne znam sad, svi mi nagađamo, jel da? Ja sam razumeo Miroslava Lajčaka, koji nije sad neki čovjek baš tako jak u celoj toj priči, iako je stalno tu, on je eksplicitno rekao da se na ovom sastanku očekuje da obe strane jasno, nedvosmisleno i tako dalje kažu da prihvataju ta dva uslova. Dakle, početak razgovora o zajednici opština i Scholz-Macronov plan kao neki okvir za trajnije regulisanje tih odnosa. Ako se sad to sve razvodni nekom najavom novih razgovora i tako dalje, to bih smatrao jednim porazom Evropske unije pa i Amerike. I mislim da u Evropskoj uniji, prema onom kako ja pratim i vidim stvari, se umnogom su se izgubili živci od tog jednog, kako da kažem, cinculiranja. Te hoćete, nećete, će biti ovako, te ćemo se dogovoriti, te ćemo promeniti naš stav, da vidim konsultacije. Mislim da je to vreme izašlo i prošlo, i to onako brzo kako se rat u Ukrajini zaoštrava i pogoršava i sve veća je senka nad celom Evropom. Evo, gospodine Božinoviću, iskoristit ću ovaj trenutak. Izašla je vest na sajtu kurir.rs. Možete pročitati na naslovnoj strani. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obratio se javnosti nakon niza sastanaka. Citiram, imali smo težak sastanak, imat ćemo još sastanaka. 18. marta bi trebalo da se vidimo na teritoriji Severne Makedonije. Tada će gospodin Borelj biti u poseti regionu. Do tada bi trebalo sa Lajčakom da pričamo o stvarima za implementaciju. U dokumentu Evropske unije istaknuta neophodnost poštovanja prethodnih dogovora. Gospodin Kurti nije bio spreman da prihvati ZSO. Ne znam da li će biti u budućnosti. Nadam se da je moguće da postignemo neke kompromise, ali plašim se da ćemo ostati zaglavljeni u nečemu što je odavno trebalo da bude ispunjeno. Od svih velikih priča nije bilo ništa posebno, a važno je da smo razgovarali. Gospodin Kurti je došao sa namerom da nešto potpisuje. Dogovoreno je da nastavimo da razgovaramo. Kako god okrenete, ZSO je na prvom mestu. Plašim se da je to začkoljica. Video sam da se vodi kampanja protiv ZSO. Sutra ću detaljno govoriti o tome. Tu postoje 22 principa koja su za nas od presudnog značaja. Ako to neko ne razume, onda ne razume realnost. Ako nekome padne na pamet da ukine platni promet, evo pitam kako ćemo da plaćamo plati lekarima i profesorima. Neko je mislio da će za jedan dan da ide potpis, pa ne ide tako. Ovo je ozbiljan proces. Zato ću da otkažem neka spoljnopolitička putovanja da bih 18. marta razgovarao sa Lajčakom. U okviru potpisanih principa za SO postoji funkcija koja se tiče zdravstva školska, još uvek nema mape puta, na njoj se radi, da li je Srbija spremna da prizna nezavisnost Kosova. Bilo je pitanje stranih novinara na engleskom jeziku, na što je predsednik Vučić također na engleskom odgovorio. Srbija je članica Ujedinjenih nacija, a Kosovo to nije i mi uvek podržavamo povelju Ujedinjenih nacija i Ustav Srbije. Između ostalog, predsednik Vučić, molim vas samo još ovo, Priština ima odlične timove, hvalili su se da su pobedili Jeremića i Tadića, ali nisu to oni, nego Amerikanci i Evropljani, ali polako, ne ide to tako lako kako su oni zamislili. Živela Srbija.
evo, ovo su ovo reči. Mi, izvolite, gospodine Gavić. Ovo se upravo nekako uklopa u ono što sam ja rekao, da će se nekakvi pregovori, nekakvi kontakti posredstvom Lajčeka i Borelije ovaj nastaviti. Naravno da je vrlo važan i onaj treći pregovarač, a to je ovaj Amerikanac. Gabriel Escobar. Vrlo važan, jer on u stvari predstavlja Sjedinjene Američke Države u svemu ovome i kontakt sa Evropskom unijom i sa, naravno, evropskim zvaničnicima. Dobro je da ja ovo ne smatram lošim, ne smatram porazom. Naprotiv, mislim da je još jednom da smo izašli iz ovog dana koji su mnogi vrlo onako, ja bih rekao, laički nazvali dan D, dan odluke, dan ne znam ovoga. Znalo se da to nije dan D, da nije dana odluke i da danas neće da se ništa spektakularno desi kao što bi recimo bilo potpisivanje, pa onda ne znam to što se potpisalo da se objavi itd. itd. To se znalo, jer iz prostog razloga što ništa ne može tek tako da se potpiše, to je jedna ozbiljna situacija, vrlo je kompleksna stvar o kojoj se danas tamo očito pričalo i potrebne su određene saglasnosti da bi se bilo šta potpisalo ili prihvatilo. Ne samo evropskih zvaničnika, već pre svega u našom unutrašnjem političkom delu. Postoji skupština, postoji vlada, postoji premijer i tako dalje i tako dalje. Znači ima tu niz stvari koje bi moralo da se pretresu pre nego što se uopšte razmišlja o dokumentu koji treba potpisati. Znači ništa nije potpisano. Naprotiv, ja mislim da je ovim samo dobijeno da taj pritisak koji je neprestano bio prisutan na nas od strane evropskih zvaničnika, Evropske unije i sa svih strana da smo odoleli u ovom trenutku. I mislim da je to nešto sa čime bi mogli, ne da kažem da likujemo i da budemo zadovoljni, ali dalja pregovaračka pozicija Srbije posle ovoga što ste vi pročitali, što je predsjednik Vučić rekao, mislim da nam daje nade da će se dogovori i pregovori nastaviti. Da li je to poraz Evropske unije, kako je, što ja mislim, kako ste rekli, verovatno jeste. Da. Njima se žuri. Ja znam da se njima žuri da to reše u nekom svom mandatu ili već ne znam ono ovo, ali oni, njih to ne žulja, nas žulja. I znamo da to ne može preko kolena i ne može ni za godinu ni za dve. Kao što sam ubeđen da je najgora izjava koju sam ikad čuo, a to je Albin Kurti koji je rekao do kraja godine će Srbija priznati Kosovo. I bi to, pazite, to je toliko laički, to je toliko amaterski. I da ja prosto ne mogu da verujem da neko ko se bavi politikom može tako nešto da izjavi što nema veze, naravno, sa životom. Nije loše ovo što ste sada pročitali kao zadnju vest. E sad, ono, šta će biti dalje, to je sad stvar, naravno... Ako mogu da... Naravno, gospodine Božinoviću, vaš komentar da dam ovako na obraćanje predsjednika Vučića. Kako sam ja razumeo da su se stvari odvijale tamo, a nema razloga da ne verujemo. Da je Kurti imao nameru nešto da potpisao. Da, ja bih rekao da je to zaista pre svega poraz Evropske unije, jer nije uradila ono što je znala davno da će srpska strana tražiti. A to što srpska strana traži je zakucano u važećim dokumentima pod njenim patronatom i pečatom. Dakle, stvar je na kraju, iako nije završena nekim rezultatom opipljivim i konkretnim, za nas povoljnija. I daje nam za pravo da u pogledu zajednice srpske opštine budemo vrlo tvrdi, jer drugog nema. Mi to ne možemo sad relativizovati ili dati da ga tumači, ne znam, Kurti sa svojim ekstremistima tamo. Kurti se, rekao bih, upliće u tu zamku
samopojačavajućeg ekstremizma. Znate, vi počnete sad da tražite mnogo, pa onda sve više, pa više i tako dalje. Na kraju on postaje, u to sam ubeđen, teret svojim zapadnim mentorima. I oni će morati da vide šta će s njim. Ovo ovako je albanska strana, odnosno prištinska strana, jel da, napravila ovaj problem. On je, rekao bih, žalosno, ali ajde, mi nećemo baš prvi da žalimo, ali naše se kože tiče, žalosno stanje autoriteta Evropske unije u jednom problemu koji je deo, kako da kažem, evropske mape političke. Ovde se pokazalo da je dobro biti tvrd onda kad to ima osnova. Ja bih protumačio da će se sad ovih par nedelja koje do 18. aprila, jel da, stoje na raspolaganju. 19. mart, mislim da je rekao. Dobro, par nedelja. To je dovoljno vremena da se još jednom vidi, možda s nekim drugim pregovoračima, sa Kurtijem, šta on hoće. Jer njemu se ne može izlaziti u susret tako kako on to zamišlja, a isto tako, i to je važno da se ne pomene, Zapadu se ne gubi Srbija. Jer Srbija će biti u iznudici da se onda prema Zapadu postavlja distancirano. Ja mislim da je ova američka akcija poslednjih meseci, sve sa Hillom i njegovim izjavama, pa onda ovaj Šole i tako dalje, da je to jedan pokušaj da se mi sa Amerikom nekako nađemo neki zajednički jezik i pokažemo kako možemo da sarađujemo ili u najmanju ruku da relaksiranije razgovaramo. Ovo je teranje Srbije od mainstreama Evropske unije, onog što ona, ja mislim, želi. I to zbog čega? Zbog ekstremizma i fantazmogorija jednog narcisoidnog, ja bih rekao, političara. Mislim da je, sad za nas imamo malo veći, da tako kažemo, manevarski prostor, s jedne strane, jer da niko nije odustao, što je jako važno. Niko nije ustao, ljut, zatvorio, lupio vrata i tako dalje. Znači, to se kao tako nastavlja, s jedne strane. S druge strane, ima dovoljno vremena, da se pronađu i neke druge solucije vezano za ovaj problem, a sigurno ih ima. Mi smo, evo, večeras ovde dve solucije, kakve god one da su izneli, verujem da ovi koji, odnosno da država ima mogućnosti da izađe iz ovoga problema, ali ono što je sigurno nama jako važno, to je da nastavimo sa pregovorima. A ovo što ste sada pročitali navelo me na još jedan zaključak. Mislim da će ovo, posle ovog današnjeg dana, one tenzije koje su bile na ivici Kosova i srpskog življa na severu prestati. Oni ekscesni napadi, ovo, mislim da će se to tada smiriti. Te tenzije će se sada smiriti. Videćemo, gospodine Gajoviću, i meni se čini da je to jedan od stvari koji može da se izvuče iz ovoga što ste sada vi pročitali. Gospodine Gajoviću, kako komentarišete, između ostalog, sada je predsednik Aleksandar Vučić rekao da Priština ima odlične timove i da su se hvalili time da su pobedili Tadića i Jeremića. Pa kada je spomenut Vuk Jeremić, kako komentarišete što u današnjem pregovaračkom albanskom timu je između ostalog i profesor međunarodnog prava sa Cambridgea Mark Veller? Ne samo što je on profesor, on je suštinski, Mark Veller je u sporu pred Međunarodnim sudom pravde zastupao tada albansku stranu kada je institucija donela odluku da nezavisnost Južne srpske pokrajine, nelegalno proglašenje nezavisnosti nije kršenje međunarodnog prava. Sad je taj čovek opet Kosovo. Suštinski tad je Mark Veller i zaista, da, može se reći, uslovno pobedio Vuka Jeremića. Da vam kažem, ako se setimo na koji je način Kosovo izvojevalo da postanu veštačka država, znači na osnovu toga što je NATO intervenisao. Ali NATO nije intervenisao to zato što im se interveniše. Ne.
Zato što je godinama unazad oni su lobirali u Americi, u Evropi. Oni su izvanredni lobisti. Sa svim svojim kapitalom, sa svim svojim, rekao bih, kadrovima. Pogledajte koliko samo danas u Americi ima ljudi sa Kosova koji su na vrlo značajnim mestima i u njihovom senatu. Da ne govorimo o jednoj drugoj stvari koja je možda banalna. Pogledajte u show biznisu koliko ima porekla sa Kosova. Svi oni su na neki način ambasadori svoje nepostojeće zemlje. Svi su oni ujedinjeni kao jedan. I u tom lobističkom delu ne čudi me što postoji i čovek, lobista, koji planer ili već kako ga god nazvali, sa Kembridža, koji u njihovom pregovaračkom timu. Neću da kažem i neću da tvrdim da je gospodin Tadić i da su gospodin Jeremić neuki političari i da ih je gospodin sa Kembridža preveslao kao žedne preko vode, ali očito da njih dvojica nisu dorasli bili toj situaciji i tom trenutku kada se mnogo toga odlučivalo, a moglo je da bude i drugačije. E, sada je malo drugačija situacija, jer su naišli na čvrst kamen. Polomili su malo zube, ne potpuno, ali malo su osetili da imamo jednu čvrstinu, da imamo određeni plan, da imamo ideju, da imamo karakter. Kako ja to volim vrlo često da kažem, kada je sport u pitanju. Jer samo ljudi sa karakterom nose... Možemo završimo emisiju iz Gorskog venca, Tvrdiora, Počka, Čudovata. Dobro. Gospodine Božinoviću, samo molim vas kratak komentar. Nismo iskomentarisali opoziciju u svojoj zemlji koja preti protestima ukoliko dođe do prihvatanja sporazuma. Da li bi uopšte takvi protesti imali utemeljenje među srpskim narodom? Pa slušajte, budimo realni, te partije s kojima se ja ne slažem, jel da, imaju svoje birače. Prema tome, zaista neko stoji. Kad bi sve skupili, problem je bio da li je trebalo ići na 3% i tako dalje. To bi bila neka možda masa od 10% ljudi. Ona se u svakom političkom sistemu, svakoj državi respektuje. Međutim, to traženje njihovo je nerealno i vodi Srbiju u velike teškoće. Tako da, da budem kratak kao što je poželjno, to je stvar u kojoj se mora ovde razgovarati. Možda nam je svima potreban jedan drugačiji civilizovaniji dijalog. Ne treba da se ignoriše, ali to nije politika koju bih ja Srbiji preporučio. Vodi nas u teškoće i možda i u ćorsokak. Dakle, spadam u one koji su na strani ovakvog držanja srpskih vlasti u ovom čudesno teškom, dugotrajnom i jednom problemu koji je suviše dugo na leđima Srbije. Nažalost. Potpuno se slažem sa njim iz prostog razloga što mislim da to u ovom trenutku uopšte nije u korist nacionalnog zahteva Republike Srbije tražiti bilo šta u ovom trenutku od vlasti. Hvala vam, gospodine Gajoviću. Hvala vam, gospodine Božinoviću, na večerašnjoj stručnoj analizi trenutne situacije, dok umeđu vremenu ne stignemo do 18. marta i nastavka pregovora. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Naravno, početak nedelje je počeo uz jutarnji program Kurir televizije. Završit ćete sa našim kvalitetnim serijama i centralnim dnevnikom i vidimo se sutra ujutru. Pratite jutarnji program redakcija i ne menjajte kanal. Hvala.